Sa nama u studiju naša nova gošća. Biće tema i razgovora i trajaće. Kada je ona u pitanju, to je Vesna Rivas. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, veliki pozdrav svima i zaista mi je drago što se nakon dugo vremena družimo ovde u prostorijama Granda. Koliko je to dugo vremena? Koliko je prošlo? Pa evo, 13 časova i danas je okruglo 13 godina. Jel da? Ali nije petak 13. Niti je petak 13. Ali pazite, nekome nije srećan taj 13-ica broj, međutim smatram da ljudi greše u tim predrasudama. 13-ica mora biti srećan broj, prosto je 12 apostola i Bog. Da. I sam Isus. Prema tome, ništa tu nije slučajno i ne znam zašto ljudi se trude da uvek dezinformacije šire da je to narodno predanje. Kao znači svrbi vas levi dlan, kao ali mene stvarno kad svrbi levi dlan uvek dobijem par. Da, a desni uvek dam par. Da, ali veruj mi da su te na vreme uputili da u stvari desni dlan donosi, jer desnim uzimaš, desnim daješ. To je prava stvar. A ko je levoruk? Suprotno. Da. Tako da ima tu raznih ovako i predrasuda i tako to, ali dobro, bitno smo se mi sastavili da ćemo ćaskati. Mnogo ste lepe, cure. Hvala, takođe. Tako da vam kažem da se mnogo lepo slikate onako kad vas posmatram sa druge strane ekrana i jako to lepo nosite. Hvala, takođe. Vesna, naša današnja tema, ajde počet ćemo tako razgovor depresija. Da. Da li ste skloni depresiji i generalno jesmo mi kao narod inače depresivan narod? Smo onako pesimisti ili ne? Pa ja mislim da mi kao narod i nismo depresivni koliko je svet oko nas depresivan. Vrlo smo vesel, vrlo smo poletan narod, puni smo nekog optimizma neobjašnjivog za spoljni svet. Znači, mimo naših granica, ne mislim samo na nas Srbe, mislim na ceo region, mislim i na Bosance, mislim i na Crnogorce, mislim i na Hrvate, mislim generalno na ovaj naš potez. Dokaz tome je sva ona nesrećna ratna zbivanja koja su se dešavala, pa neposredno posle toga uvek su se održavala i okupljanja i pesme i sećate se da smo jako puno putovali i pevali u restoranima, naročito po Bosni. Taj narod je jako puno patio i jako puno je nesreće preživao u 5 godina rata, a opet nigde se tako nije zabavljalo kao što se tamo zabavljalo. Mislim, sad vi ste mlađe, ali ja se sećam tog perioda, pa zato vam pričam tu priču. Da smo mi depresivni i očajan narod, to se nikada ne bi desilo. I znači, to nikada spoljni svet nije mogu da shvati. Mislim, u čemu je ta fama? Ja se sećam kada sam odlazila da primim Oskar popularnosti u Banja Luku, tih nekih 2000 godina, pa prve, druge i tako dalje. Prosto, znaš, kad krećeš iz Beograda, ja sam ovde rođena i odrasla na beogradskom asfaltu, mi u Srbiji nismo imali rat. Sad krećemo tamo do Banja Luke i ja se isplačem sita kad odgledam sve ono na putu do. A opet tamo narod nas dočeka kao da se ništa nije dešavalo. Možda nikad problema imali nismo. I onda ja u stvari padnem u depresiju i mi koji dolazimo onako sa strane i tako. Tako da generalno mi nismo toliko depresivan narod. Imam ja, kao i svaki čovek, imam svoje minute, pa naravno. Imam svoje minute kada kljoknem, kada padnem. I kako to izgleda? Pa izgleda osamim se. Osamim se i to ne traje dugo do duše. Ostavim se, onda prevrtim filmove, onda se isplačem dobro. Smatram da čovek treba da opere dušu i treba da plače. I trebaju da plaču i muškarci i žene i deca. Boli me nepravda, boli me ako sam neshvaćena, zaboli me nešto, tako nakupi se prosto. I to oplačem, naspavam se, izađem među svetu onako još polutužne i onda mi kažu da sam tada najlepša. Jel jeste? Da. Kažu da najlepši osmeh imaju najtužniji ljudi. Tako je. Tako da ja dosta nosim inače tuge u sebi, ali prosto tu tugu sam obukla sam u osmeh i idemo dalje. I bukvalno sam baš od komšija, eto tako iz regiona, učila kako je život lep i mio, pa kakav god bio. I ne treba se prepuštati depresiji i tim stanjima, treba se boriti protiv toga, treba naći uvek sunce, jer sunce ima u svakom našem životu i u svakom danu i u svakom dešavanju. Kakav god on bio i kakav god probleme imao. I prosto naši stari su izvedrili onu izreku, neki naši stari, da svako zlo izvedri neko dobro.
Znači, koliko god da je crno, da je tamno, da je loše, da je nesreća, zaista nešto dobro izvučemo iz toga i nešto se novo izrodi i prikaže. Jeste, ali taj period nekako to loše, pa svi doživljavamo to da li će ikada prođe, ima li kraja, ima... Ali borimo se protiv toga. Znači, ja se inače... A kako ste se vi, Vesna, borili u realitiju? Malo čas ste rekli da ste u dosta situacija životnih neshvaćeni. Da. Kako ste tamo bili? Shvaćeni ili neshvaćeni? Pa ja sam, prvo samu sebe nisam shvatala. 3,5 meseca ste bili, 3,5 meseca, ali u početku ni samu sebe nisam shvatala. Mislila sam da ne pričam nekim drugim jezikom, da sam pala s Marsa, da sam, ne znam, ko da sam zalutala u neki drugi svet. A ste pravili show? A jeste li dugo razmišljali o tome da li treba da uđete ili ne? Ja sam prvenstveno, svi znaju da sam ja inače veliki protivnik realitija i odbijala sam mnoge pozive prethodne i prošle godine se desio neki kvrc, eto tako u januaru. Iz prostog razloga, šetajući se svetom, putujući, shvatila sam da je reality forma, nova forma emisije u celom svetu, pa eto, došao je svet i kod nas. Znači, nije to više samo stvar, eto, pojaviti se i napraviti tu neku formu reality, nego je to surova stvarnost. Jednostavno, televizija je najjači medij i televizija je najjače oružje i 1 sekunda televizije vredi kao 3 sata radijskog programa, znači, koji je sledeći medij do televizije ili može čak i više, kako u procenama se ljudi mimo ilaze. Prosto se negde gase i sa vremenom i sa napretkom i tako dalje. Gase se mnoge emisije koje smo imali do pre, recimo, nekih 10 godina ili možda nekih 5-6. Privilegija je samo malog broja javnih ličnosti da mogu da budu u različitim formama. Tipa dan sa tim, jutro sa ovim, kuvanje, proučiti neku zvezdu, upoznati, baš zvezdu, moram to reći tako, jer je privilegija samo određenih zvezda da budu u svim tim formama. Šta sa ostalim delom javne scene? A narod želi i njih i da čuje i da vidi i da dotakne. Narod se zabavlja, prosto smo takvi kao ljudi. Uvek nam je draže da gurnemo nosić u tuđe dvorište, da vidimo šta se dešava u njemu i da brinemo tuđu brigu, a ne sređujemo svoje balvane. Tako je. Tako da je neko uman još davnih dana tamo negde u belom svetu oformio taj reality program. Tako da, I kakva su vaše iskustva? Ja sam ušla u taj reality puni pluća prosto da se igramo. Ja sam jedno veliko dete i ja imam tu još uvek zdravu jednu veliku devojčicu u sebi koja se maksimalno igra na ovoj divnoj javnoj sceni. I ja sam mislila prosto, ajde, došli smo, svi smo mi predstavnici VIP-ovci. Mislim, znači, ženi smo. Neki manje, neki više, da. Dobro, ali neki manje shvatili, neki malo više. I prosto sad ćemo mi to da radimo sve ono što znamo, ono što ne znamo učit ćemo. Mislila sam, ako ja umem da se nasmejem i da se sprdam na neki način sa nekim svojim omaškama, greškama, neznanjem i tako dalje, mislila sam da to znaju da radi drugi. I drugi, da. Tu je nastao problem već od prvog dana. Obzirom da sam bila veliki protivnik realitija, ja nisam pratila ranije dešavanja. Naravno, nije da nisam bila apsolutno upućena. Prosto odete u frizerski salon, svi pričaju o farmi, 1, 2, 3 i tako dalje. Otvorite novine, koliko god da želite da se informišete oko ovoga, onoga, ne možete da preskočite te neke rubrike. Prosto je tako. Svi raspravljaju i nekada, obično sam bivala noću slobodna, uključim eto tako da mi se vrti kanal da je reality i propratim. Jedno što Velikog brata nisam mogla da pratim, nije mi bilo nešto interesantno. To nešto zatvoreno u 4 zida, ne pruže mi mogućnost. Da, ali ne može se pokaže kreativnost. A farma mi je bila onako i pribamljiva i prihvatila sam taj izazov iz mnogo razloga. Prvo što to zaista jeste izazov. Isključeni ste iz sveta, vi ste u totalnoj izolaciji, vi nemate osjećaj za prostor, vreme. Vi ste došli u neku šumu, vi ste došli na neku padinu, imate to što imate. Znači... Ljude koje niste mogli da birate. Tako je. I mnogi su nesnađeni bili u svemu tome. Tako je. I sa različitim željama smo mi svi ušli u taj reality. Tu su neki ljudi ušli koji su pratili sve prethodne farme, primjer radi 24 sata. I što nisu, tražili su na YouTube-u i diplomirali. Ali koliko čovjek može biti taktičar? Ok, spreman sam, sve sam to pratio, znam kako treba da se ponašam i koliko ti kao učesnik možeš to da ispratiš, da ne znam, istaktiziraš ceo
To je pravo svoj pitanje. nastup u reality. To je pravo pitanje, Bojana, jer cilj jeste i moj opstanak tamo i moje jedno pitanje, ono kako kad sam ostajala sama, kad odam ono iza poljskog WC-a, popušim cigaru i tako, da li da teram ili da prosto se utopim u tu masu i da kažem da, dobro, ti me vređaš, okej, pa to je tvoja bruka. Primjer radi, jer dešavale su se stvarno nebulozne situacije. Ili da kad primetim te taktičare koji pokušavaju da glume, da to narod kaže isfolira situaciju, da oboji situaciju, da se predstavi, da gura neku svoju taktikicu, ono u smislu da bi se dopao masi, da li da to prećutim ili da ono što vidim kažem i da kažem, čekaj, prestani. I zašto ste se odlučili? Naravno, da budem iskrena, dosledna i da... Jel se isplatilo tome? I ne prilagodljiva. Naravno, ali znate šta, kad vi nekome kažete, sad zamisli ti se trudiš i sve odradiš i odglumiš neku i ispričaš neku laž ili postaviš neku sliku, a onda dođe tamo neka rivaska i kaže, znaš šta, Baki, sve je to lepo, to nije to nisi ti. Daj, skini tu šminku. Kako ti me automatski mrziš? I automatski gledaš kako da me satreš i da me istisneš. Kako da vratim. Pa ne, kod nas na četvorci nije bilo kako da ti vratim, nego kako da te uništim, zgaziti protivnika, eliminisati ono po svaku cenu. Ja mislim da nismo... Ali pričat ćemo, Vesna, mi još o tome, ali hajde da vidimo prvi spot koji smo pripremili. Evo bagalan primjer. Dok su se drugi spremali za farmu, ja sam maksimalno radila te zadnje dane, 10-11 dana nisam ni spavala. Nastala je pesma u studiju Patala, kod Neše Patala, pozdrav od mene. Volila bih eto da tu, jer je skončana baš sa farmom. I sa puno ljubavi sam je otpevala i noć pred ulazak na farmu. Snimali smo ovaj spot. Ja sam tu svirala moj najdraži instrument, saksofon. I prosto ovaj spot, kada vidim i ovu pesmu, sve me asocira na početak jednog novog života i jedne nove svesti Vesne Rivas kroz ovu pesmu. Ajde da vidimo i čujemo, pa ćemo da prekomentarišemo. I evo nas ponovo u studiju. Najavili smo i jedan spot, ali smo videli drugi, ali ćemo kasnije, Vesna, videti i ove što smo najavljivali. Pa ćemo malo sada ovo da Dobro, ti pokrivaj tvojeg kolegu, a ja ću da ga kritikujem, režija je zaspala ovaj put, nije nas čuo kad smo pričali, neka pije. Da, popi kafu. Neko je u depresiji. Ko je u depresiji u režiji, da. Da, pričali smo o potpuno drugoj pesmi, o drugom spotu. O pozdrav od mene, a ovo opet pa potpuno 15. priču ima. Ali lepo, zanimljivo i malo čas rekli smo podsjeća na farmu, seno i ovako i vi ste imali ove žurke. Da, ali znate šta je sad tu bitno? Zato kažem, sad smo totalno poremetili, htjela sam nešto drugo da kažem u uvertiru pred ovaj spot i šta mi je bila inicijalna kapisla. Recimo godinama nismo snimali spotove, ne ja, nego mnogi pevači nismo. Prosto smo sa plebekovim pojavljivanjima u emisijama ispevavali, prosto je narod želao tako da nas dodirne. I negdje smo stvarno bili stavili te spotove na stranu. Pre 5,5 godina ja sam krenula i ozbiljno da radim na emisiji sa etnomotivima i borba prosto moja koja traje već punih 13-14 godina da vratim folklor na scenu i Bogu hvala uspela sam u tome. Zadovoljni ste, tako? Naravno, moji nastupi i nastupi kada sam dobila savezne nagrade i tako dalje, ja sam uvek vukla na neki način folklorce sa sobom i uvek sam ih angažovala i mnogi kolege ne mogu da shvate da scena nismo samo mi, da scena treba da se napuni, da scena treba da se oplemeni, da koliko god da je lepa scena, mora da bude puno i bogato. Scena mora da priča, mora da diše. Meni je žao što jednom prilikom sam slušala i zaista ga od srca pozdravljam vašeg glavnog direktora i urednika Sašu Popovića, kada je jednom prilikom iskritikovao, pretpostavljam se odnosi na mlađe pevače, da ne mogu dolaziti u patikama, trenerkama ili u farmerkama, kako se ponašaju i kako se oblače preko puta u kafiću, pa onda kao ajde dođemo u emisiju, jer Bože, ja sam taj i taj. Tu sam se samo nasmešala i pomislila, šteta što nema malo više Milici Pavlović.
više Milici Pavlović u onom smislu koliko ta devojka radi na sebi, koliko je to puna, bogata scena, koliko to diše, Sejka Aleksić i tako dalje od ovih starijih, ali pričam sad o mlađoj gardi. Štete što njih nema više, što recimo i na samoj farmi je bio taj sukob nas starijih i mlađih, a u stvari je meni to najviše smetalo kod te mlađe generacije što misle, ja sam ja, mislim, pa šta ako si ti? Čekaj, šta ti pokazuješ na toj sceni, osim što lepo pevaš? Pa pazi, mi živimo na Balkanu gde svaki drugi čovjek mnogo lepo peva. Mislim, ako ćemo realno. I svaki drugi čovjek mnogo lepo izgleda. Danas svi možemo lepo da izgledamo, tako da nije to. Ali daj ti meni nešto na sceni. Vidiš, moja scena je uvek bila protkana. Znači, onaj zabavljački deo mog repertoara, uvek su tu bile Dunja Flash i devojke iz plesnog studija Flash, onda se Sani Triki Fix mi je znao često da organizuje igrače, a narodnjački deo, pošto sam ja nisam klasičan narodnjak i nikada nisam ni bila, niti ću biti, ja sam više taj folklorni pevač. I prosto sam smatrala da folklor treba da bude tu, sa mnom, uz mene. I ja sam to počela još kada sam i postala član Grand produkcije. 3. album je mene izašao za Grand produkciju. To je ovaj album što ste doneli. Jeste. Koje godine je izašao taj album? 99. na 2000. godinu. I prosto uvek sam vodila, znači te moje neke bombonice koje su igrale, propratile, recimo naročito ove južnjačke ritmove, kada sam znala, eto, prelepo, ajde da ne vraćamo taj film, znaju gledalci koji dugo prate. I nakon toga sam nastavila, znači uvek su bili, onda sam počela i ja da oblačim narodnu nošnju. Jednostavno, ja sam kao dete sa 8 godina zaigrala prvi put folklor i prosto je folklor u meni. Da, imamo mi i neke vaše fotografije, pa bih ja zamolila režiju da oni to puste, a mi ćemo onako polako da prekomentarišemo. I tako je krenula, i prosto pre 5,5 godina Grčka, Jesena, ići će brzo, ali ćemo mi vraćati. Rusija, ovo vam je u Kremlju, Tajland, da, morala sam se popnuti da uzvišem slona da vidim kakav je osjećaj, a onda i Kamilu. I ni jedno ni drugo nije dobro. Oaza, Berlin mi je najlepši grad. Ovo je najbitnija slika, stanite, kočite, morate, stanite tu, stanite tu. Vratit će se oni, vratit će se nazad. Ovo je jako bitna slika, onu kapiju bih voljela da svako od vas ne tu sliku, onu kapijicu. Evo, molimo režiju da vrati nazad. Nešo kapiju. Nešo popi kafu. Nešo, da. Nosač aviona Nimic je bio malo pre. Ovde sam s mojim sinom, da, u Tunisu, negde dole u pustinji. To je kapija, ako možemo da zdržimo. Ovo je dvor na Bosforu i to je kapija gde često izlazio sultan da udiše vazduh, da gleda brodove kako prolaze Bosforom i tako dalje. Ja sam obišla 5-6 puta dvor na Bosforu i preporučujem svakome da ga obiše. Tamo se snimao Sulejman i to. Ova kapija je simbolizovana i označena je mesto, to sam tragajući i istražujući zašto sam istraživala šta je to mistično na tom mestu. Meni se dešavalo po povratku iz Istanbula da recimo po 5 dana i 5 noći ne spavam, a onda su mi objasnili prevodioci i našla sam i enciklopediju da je upravo i označeno zato tom kapijom, da je to mesto gde se nalazi i zato je označeno, znači kad izađete na samu obalu na tom mestu je najveći izvor i najveća koncentracija pozitivne energije na celoj zemljinoj kugli. Znači, strašno izvorište i nije slučajno što mnoge svetske zvezde, recimo kada reše da se venčaju i odu na svadbeno putovanje, odu upravo tamo. Sad od onih 9 mostova ne znaju kojim pravim da pređu radi dugovečne sreće. Ali imamo nekoga na telefonskoj liniji, pa da čujemo ko je sa nama. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, ko je sa nama? Dobar dan, Mirjana iz Beograda je ovde. Kako ste, Mirjana? Pa dobro sam, upravo gledam vaš program, ne samo sad, nego kad stignem gledam, iskreno rečeno. Jel vam se dopada? Pa dopada mi se. Htela sam na ovu konstataciju gospođe Vesne Rivas, što kaže šteta što nema više Milice Pavlović. Ne znam na što je mislila, da li je mislila na njen veseo duh i te njene pesme ili na njeno oblačenje. Meni se dopada što je takva, vatrena i sve, a da li se Vesna Rivas tako oblačila u njeno vreme? Jer sam otprilike njenih godina i mogu da kažem da nije
Ove sad pevačice na to više, dobro, Vesna, ova Milica je, hoću da kažem, jer sam ja tad bila u Zvezde Granda kad su bile i kad je ona učestvovala. Uopšte mi se nije svidelo na koji način ona dolazi do njenog uspeha. Dobro, evo odgovorit ću vam. Razumemo se. Sve sam razumela da ne širimo sada temu. Hvala na pozivu, hvala vam na pozivu, hvala na uključenju. Znam na što mislite. Ali ovako, Milica Pavlović je prosto devojka koja vlada scenom. Znači, peva, igra, ima neverovatnu harizmu, uključila je ceo sistem, znači igrača, vidi se da trenira dosta, da radi, da dišu ko jedan, ko sat, podrazumeva se kada pevate tu vrstu pesama modernih za diskoteke, kada imate tu harizmu i kada igrate u tom sistemu, ona ne može obučena do grla da igra. Mislim, prosto ne bude lepo i nije to to. Znači, to je scenski nastup, to je scenska garderoba. Znate, ja kada sam bila u Grandu, ja mislim da sam jedini pevač koja je, recimo, pred izlazak albuma znala da otputujem za Milano i da potrošim preko 20.000, sada bi to bilo i u evrima ta cifra, bilo posla, bilo para, drugo vreme, ali vam kažem, bez obzira sada možete i manju cifru, ali otiđite, razmišljajte o svom scenskom nastupu i svom predstavljanju. I onda sam, recimo, otišla u radnje za scensku garderobu. Znači, ne u bilo koje radnje butike kao što to danas radimo, nažalost, nego sam otišla namenski na Korso Buenos Airesu, postoji dole u Prozoru jedna fantastična radnja koja prodaje samo scensku garderobu, scensku bižuteriju i tako dalje. I prosto nema tih, nema košulja, nema dugačkih haljina za scenu. Ali pitanje je bilo da ste se vi tako tada oblačili? Ne, ja nisam prosto, ja imam neke svoje postavke, ajde ovako da to definišemo. Ja sam negde uvek bila poluzakopčana i onako, prilično zakopčana, onako do grla i jednostavno drugi sam ki. Je to bilo dobro za vašu karijeru? Ma, ja sam ljude naterala, evo, Vesna Rivas. Dobro, druga muzika, vrsta muzika u pitanju. Vesna Rivas, pogledaj, faca. Znači, ja sam uvijek terala narod da me gleda u oči i da me sluša šta ću da kažem i šta ću da izgovorim. Znači, prosto, ali ne može to svako. Dalje, i tekako sam pozdravljala i prihvatala igrače, pevače koji su tipa upravo Milica. Znate, ne može ni svako da bude igrač i neki čak budu smešni i ismeju ih kada se uključe sa igračima po pokušaju i onda odustanu od toga. Neke moje kolege koji kažu, znaš šta, pa baš ti ne stoji. Nije to baš to. Animiraju igrače oko sebe. Tako da u tom smislu nemojte, ne bih voljela da javnost, naročito te mlađe koje su specifične, znači jedna je Milica Pavlović, nemojte nju ocenjivati. Ali ne treba ocenjivati po tom načinu oblačenja. Ja smatram da treba, ako su mi otkrivena ramena, primere radi, trebaju da mi budu pokrivena kolena. Prosto. Pa meni su otkrivena i ramena i kolena. I svašta nešto. Milicu Pavlović ćemo da zovemo da bude gost u našoj emisiji, pa ćemo pitamo nju šta misli o tome. Danas ste vi naš gost. Ja sam uvek, znači išla sam na tu varijantu, znači više da budem zatvorena, zaključana. Sad kad smo tu, izvini Bojana, reci pa će da... Ne, htjela sam da pređem malo na ovu drugu vašu stranu, a to je, vi ste vizionar. Da. Pričali smo o tome, možete nešto više da kažete, kako? Je li to neki dar? Jeste, pa sa time se rađate. Sa time se rađate prosto i negde kao kada sam bila mala. I šta znači u stvari biti vizionar? Vizionar prosto imati toliko razvijenu intuiciju, imati toliko pokretno to treće oko koje može i da vidi ono što drugi ne vide, da oseti energetski ono što drugi ne vide. Dobro, gledali ste u Šolju na farmi? Jesam i tu sam. Tu je nakuljalo, znaš, one zakopčane i stisnute energije kada je to vizionarstvo moje u pitanju, pošto ja gledam u tarot karte od svoje 15. godine i to sam vešto krila. Ali to neko učio? Da. Kada sam bila mala, moja baba Coja,
Ona je, eto, nedavno je umrla u 106. godini. Ona je od sve 106 godina. Da, Baba Coja je... Je laka crna. Ona je sve dece u meni prepoznala dok sam čuvala, eto, te ovčice i dok ja sam uvek volila ovce, znači ko malo dete tamo u Stoplicu, dole na jugu i znali smo da kad piju kafu, ja sam i sa 5 godina volila da gurnem svoj nosić u tu kafu i onda me je baka učila. Primetila je kod mene, a Baba Coja je bila poznata, naročito dole u tom topličkom kraju, ona je i novodadžika bila glavna i ona je znala tačno gde, u kom selu, za koju devojku ima koji momak i tako dalje. I onda je Baba Coja mene počela da uči, da gledam, da pratim te signale kraj puta, kroz travke, pa onda kad idemo tako... Je to vama Vesna pomoglo u životu? Jeste, ali mi nije donalo puno sreće. To je ta tuga koju ja nosim u sebi, ali je oblačim u osmeh, što mnogo toga vidim, mnogo toga osetim i šta mi misle i tako to, a moram da guram. Morate dalje, da. To je ono što sam ja na farmi, recimo, što mi je jako, meni je bitno da, evo ovako, da osetim vašu energiju i da tačno znam, mislim, i šta mislite, šta će biti i šta će uslediti. Ovo to je lepo dok možete i dok znate. Da, i to se dešavalo, recimo, na farmi, da ono što sam pričala da je tako, ispostavi se posle par dana da je zaista tako, da će taj neko da uradi to i on zaista uradi to i kada smo izašli napokon sa farmi, pokazalo se da ono što je unutra delovalo nemoguće, kad sam ja rekla da, ali to je tako, kada smo izašli napolje, sve njihove sudbine su se ovako pokazale, su zaista bile takve. I pošto nisam mogla da unesem, nisam nam dali da unesemo karte, posle mesec dana, mislim, sve se otvorilo. Onda, šta je tu bio problem? Ne smem pod mikrofonom, ne smem, prosto mi kodeks ne nalaže da pričam sve njihove istine, a mnogo toga sam videla i... Dobro, mnogo toga smo mi otkrili i pročitali posle novinama. Imamo telefonsko uključenje, pa da čujemo ko je sa nama. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko nas zove i odakle? Danica iz Kragujevca. Dobar dan, Danice, kako ste? Eto, dobro. Htjela sam da vas puno pozdravim. Hvala lepo. Pozdravim Vesnu Rivac. Hvala puno. I da nešto komentarišemo u vezi Milice Pavlović. Izvolite. Ja ne mogu da shvatim da naše vreme je prošlo. Ja sam godina kao što je Vesna i njene koleginice njenih godina. Naše vreme je prošlo, znači na mladima sve to staje. I nemamo ništa protiv mladih. Njima sve liči, lepo je i neka, brate, igraju, nek se skidaju, sve u svoje vreme, tako? Tako je. Jel imate vi neko konkretno pitanje za našu gošću? Pa imam za Vesnu kada će nove pesme i tako. Pa, pre par meseci sam ja snimila dosta novih pesama i izašlo je to za KCN Records. Međutim, ja to polako, ja to puštam da samo pliva i prvi put ne forsiram svoju priču, jer smatram da imam izuzetno dobre pesme i sve čekam kao da se prolepša vreme. Sada sam i prekinula, malo napravila sam letnju sezonu sa emisijama i sad ću krenuti da snimam spotove. Jer smatram da svaka od tih pesama, i Daj mi dan, i Kafana je ženskog roda, i Cukeca, i Nišlija, i Landala, Sandala, baš moraju da se ekranizuju i traže svoju priču. Ovde smo, kada smo pričali i počeli temu apropo ove pesme Neka pije, žela sam da predstavim, evo, javila se gospođa iz Kragujevca, veliki pozdrav za vas i za sve damice i domaćice koje sede kod kuće, uvek nađu opravdanje za svog čoveka. Iako one znaju da nije to baš tako, ali sve smo mi iste, otprilike, znaš, ma neka pije, samo da me ne vara. Ali nije tako, samo kad je trezan. Ali možemo mi sada najavimo, pošto nemamo više, nažalost, vremena, moramo da idemo dalje, da najavimo spot koji smo najavili već, ali ići će sad. Jel može da ispravimo grešku? Da pitamo Nešu. Evo, da pitamo Nešu. Nešu, ali može? Može. Ako može, idemo, eto, na pozdrav od mene. Vesna, puno hvala na divnom gostovanju. Nastavit ćemo, pričamo mi još puno tema, ali nekom drugom prilikom tu je Gratis televizija. Hvala vama na pozivu. Budite ovako lepi, sjajni, poletni. Zaista ovo mnogo lepo radite i hvala vam na pozivu još jednom od srca. Hvala što ste došli i bit ćete gosti nekom drugom prilikom u našoj emisiji. Tako, idemo sad na spot koji smo već najavljivali, Vesna Rivas.